Dobro jutro Srbijo, dobro jutro poštovani gledalci. Nastavljamo jutrnji program, evo već je 10 sati ujutru, ko bi rekao, možda se neko skoro probudio, tako da nekim gledalcima želimo dobro jutro, a nekima već i dobar dan. Srbija je vredna, odavno je ustala, ozbiljna su vremena. Pomešali ste Srbiju i Crnu Goru. Da. Možda... Dobro jutro, radni narode Crne Gore, nema još ne 12 sati. Nemoj da nas opet zabrane. Ono što je važno da kažem onima koje to zanima, da večeras u ponoć ne zaborave da pogledaju u nebo i da pomisle želju, zato što je 19. januara jedan od najvećih hrišćanskih praznika i proslavlja događaj koji se desio neposredno nakon što je Sveti Jovan Krstitelj krstio Isusa Hrista u jeci Jordan. To je bogojavljenje. Prema predanju, u bogojavljenskoj noći se otvorilo nebo i Sveti Duh je sišao u obliku golubice na Isusa Hrista i sa neba se čuo glas Boga: ovo je sin moj ljubljeni koji je po mojoj volji. Tako da, čekaj, ona da čita tim... ovo ili iz glave priča? Ja sam to pročitala da bih mogla da naučim. Sigurno se nisam čekaj, ovo, s predznanjem rodila. Čekaj, ovo su čipovani. Rodila. Čekaj, odakle ste vi čipovani? Kako vi to čitate? Ne znam. Gde mojete? Kako? Pa tako, meni se javi samo i ja onda to moram da kažem. A Bogo javljenje, tebi se javi. Jeste, tako je. A mi nastavljamo s jutrnim programom. Govorit ćemo na temu Račka, da li je šta su tu istine, a šta su laži, šta je ono što se plasira i na koji način se možemo boriti protiv svih laži u vezi tog slučaja koje nam se ovih dana nameću možda više nego ikada. A naši gosti će reći će nam da li je to tako svake godine oko 15. januara. S tim u vezi naši gosti jesu gospodin Goran Petronijević, advokat. Dobro jutro i dobrodošli. A sa nama je gospodin Goran Radosavljević Guri, penzionisani policijski general pukovnik. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, Guri, je tebe iznenadilo što je Kurti pokrenuo istragu, optužnicu, poternicu protiv 18. Nemamo mi tačno Srba. Među njima nalazi se i Miro Mekić, policajac koga su šiptarski teroristi ubili snajpera u januaru 99. U Hagu se odustao od optužbi i protiv Slobodana Miloševića i Milana Milutinovića i Šajnovića i policijskih generala, vojnih generala za Račak, iako je zbog Račka bombardovana Srbija. NATO bombardovanje je počelo zbog Račka. Evo, ti si dao izjavu, kada znam ko su 15 od 18 ljudi sa poternica, samo četvorica su policajci, ostali su civili. Da. Pa od Kurtija ne može da nas iznenadi više ništa. Mislim, on sprovodi svoj plan koji, naravno, nije on sam smislio, to je smislio Zapad. I jednostavno to je klasično pritisak na Srbe da bi se iselili, da bi iselili svoje porodice. Ja sam juče video u nekim novinama gde je objavljen spisak još oko 600 ljudi koji su na tim poternicama. Od ovih 15 za koje mi sigurno znamo, to su, među njima su 4 policajca, od toga su 2 pokojna. Nažalost, Miro Mekić je poginuo taj treći dan kada smo ponovo ušli u Račak, a drugi policajac je umro pre 5 godina. I protiv njih je podignuta. Mislim, ne smemo ni da se zavaramo. To je možda tako naređeno da se uradi. Da bi sakrili neku drugu stranu. Mi svi koji smo učestvovali dole u ratu na Kosovu, i, mislim, i na vojnike i na policajce, su potencijalni ljudi za koje može da se podigne krivična prijava. Naći će neka 2 svedoka koja će da plate i jednostavno oni će da kažu ono što im bude rečeno da kažu. Problem je što, evo, kažem, izašao je taj neki, juče sam video taj spisak od 600 ljudi. Jesi ti makar na tom spisku? Jesi ti nisi na ovom od 18? Nisam ja na tom od 18 i njihovi spiskovi me ne interesuju. A taj od 600 se tu pojavljuje tvoj? Ne, pojavljujem se tu. To su sve uglavnom civili. I to je, opet kažem, samo pritisak da se tih 600 ljudi pa iseli, pa njihove porodice... Da im se otme imanje. Da im se otme imovino, da im se otme sve, naravno. Tako da je to čista politika, mislim, nema veze sa nekim ljudima koji su stvarno učestvovali u tome. Gorane, da li posle oslobađanja u Hagu, posle odustajanja Haga da bilo koga optuži za Račak, može Kurti da optuži ove ljude? Znate kako, narodu je postoji ona izreka koja kaže sve je moguće sem drven šporet. On može, ali naložiš ga jednom i kraj. Tako da i Kurti može da radi šta god hoće. Činjenično i formalno pravno
on nema apsolutno nikakvih niti dokaza, niti mogućnosti da bilo šta ozbiljno uradi. Kosovo je ovih dana objavilo, samo proklamovano Kosovo, je objavilo kako će oni raspisati, ili su već raspisali, nisam najbolje razumeo, crvene međunarodne poternice. Kakve međunarodne poternice oni mogu da raspišu kada nisu međunarodno priznata država? Nisu članice Interpola, nisu članice Europola. Nema ni jedne međunarodno priznate države koja će ući u sistem pružanja međunarodne pravne pomoći u bilo kom vidu prostoru koji je samo proklamovan i koji sebe naziva država. Može da se desi, ja se ograđujem naravno od toga, da pojedine u regionu države, kao što su Hrvatska i tako dalje, koje imaju isti način ili slični način ponašanja i u mnogome su bili instruktori upravo tim kosovskim organima u ovakvom ponašanju, u iseljavanju, proterivanju, etničkom čišćenju, oduzimanju, otimanju imovine i slično i tako dalje, može da se desi da im oni pruže neku takvu vrstu razumevanja za te njihove budalaštine koje oni zovu poternicama, pa da nekoga uhapse u Hrvatskoj i da ga izruče dole. U svim ostalim situacijama to apsolutno nema nikakve veze sa činjeničnim stanjem, niti sa pravnim i faktičkim stanjem. Da je imalo išta, jedno zrno peska, Hag bi nekoga sigurno osudio, jer je jako stalo Zapadu da opravda onu čuvenu njihovu humanitarnu, pod znacima navoda, akciju bombardovanja SRJ 1999. godine, za koju je kao povod, razlog ne, ali povod to je svakako iskorišćen ovaj fabrikovani slučaj u Račku. Gorane, neki svedoci govorili da nisu bili samo albanski teroristi iz OVK u Račku, da ste vi tu našli i strance, i instruktore, i to je trebalo zabašuriti da se nikad ne sazna ko je u svemu tome učestvovao. Pa kada je završen uviđaj, kada su forenzičari odradili svoj posao, našli su trojicu ljudi koji nisu bili obrezani. Što je po pravilu musliman mora da... Prema tome, to je činjenica i to je tačno. I to je moralo da se skloni. Znači, morali su da ih sakriju u tom momentu. U prilog tome ide i priča da je jedinica koja je trebala da obezbedi lice mesta izašla veče pre toga. Jer mi smo otišli posle završene akcije, otišli smo na odmor. Mene je sutra dan ujutru probudio general Sreten Lukić, koji je bio komandant štaba dole, i pitao me zašto lice mesta nije obezbeđeno. Ja sam rekao da ne znam, to nije bila moja nadležnost, to je bila teritorijalna nadležnost. Akcija je izvedena i policija je trebala da to čuje. I policija je došla. A oni su se pravdali kao da su morali pod vatrom da se povuku. Nije bilo vatre, jer to pokazuju i snimci, to je prikazano i sad u ovom filmu koji je napravljen na Račku. Policija se jednostavno izvukla bez opaljenog metka, niko na njih nije pucao, nikakve borbe tu nije bilo i policija je ostavila neobezbeđeno lice mesta. Zbog čega i kako? Ja ne znam. E sad, tu su oblačene civilne jakne preko uniformi. Pokušali su da prikažu da su to civili, a ne borci OVK. Pa ne, oni su imali običaj, to Goran isto zna, radio je dole uviđaja dosta, tako da zna. Oni su ispod uniformi nosili civilno odelo. Ili trenerke, ili neku civilku. I kad vide da im je frka negde, kad su priterani u ćošak, kad su okoljeni, samo skinu to, pobacaju i izađu, stave ruke u džepove, izađu i oni su civili. Kao što si lazi u gradove, sede po kafićima. Takvih zbegova je bilo na desetine, da ne kažem na stotine na Kosovu. Mi smo to gledali, mi gledamo u šumi kako se one preslače sa velike udaljenosti, izađu dole, ali su onda oni civili i nismo mogli da preduzimamo nikakve akcije prema njima. Kao što oni izlaze iz šume, vraćaju se u šumu, idu po gradu. I stalno se čude ko to puca. Da. Kad ih pita ko je to puca, čudim se. I svako od njih pita šta si bio kuvar. Da. Ali, Gorane, govorio se da su međunarodne snage, Vokerova posmatračka misija, pokušava da napravi Račak mnogo ranije, da su oni hteli da se nađe povod za NATO bombardovanje. Nekoliko bilo je pokušaja da se inscenira zločin, da se optuže Srbi i pre nego što se desio Račak. Pa naravno, tih pokušaja je bilo. Evo, Goran je, Petronijević je tada bio istražni sudija, ali tako? Sudija u Peći, ali između ostalog. Tako je. I on je radio uviđaj 7 ili 8 dana posle Račka Rogovo, koje retko ko pominje. Znači, gde je likvidirano 25 terorista. Sjajna akcija. Međutim, mi smo sada imali samo iskustvo od pre nekoliko dana iz Račka i onda nismo dozvolili Drenkijeviću da uđe unutra,
jer on je na silu hteo da uđe. To je zamenik Vokera. Zamenik Vokera. On je na silu hteo da uđe unutra. Mi smo uzeli puške, da je tamo isto jedan čovek poginuo u toj akciji i rekli smo ne može, dok ne dođe istražni sudija. Kad dođe istražni sudija, vi se sa njim dogovorite, ako hoće da vas pusti, pusti. E onda, uviđaj je urađen onako kako treba da bude urađen. I to sa verifikatorima. Sa verifikatorima, oni su sve to posmatrali i tu akciju, recimo, niko... I čekaj, nije to moglo, Gorana, da se pripiše Srbima kao zločin? Ne, zašto? Imali smo sve ovo to tačno, naravno, samo da mogu imenje kad dopunim jednu malu činjenicu, veoma važno. Mi smo na terenu tada imali u regionu Peći dvojicu verifikatora. Jedan je bio zvanično Rus, u stvari neki iz ovih kavkazskih država tamo, koji je bio neupotrebljiv, dosta je pio i tako dalje. I bio je jedan penzionisani policijski pukovnik i Nemac, Henning Hesch. I mi smo imali sreću sa njim, jer je vrlo veliki profesionalac bio. On nije hteo i vršenje pritisak čak i na njega da se vrši nekakva priprema u tom pravcu. Kada on nije hteo, onda je Drnkević trebao da dođe na teren i on nije dozvolio, rekao, ovo je moj teren, ovo ja radim. Dakle, ako se sećate, kada je ministar vojni Nemački uoči samog početka bombardovanja izbacio fotografije iz Račka, navodno da su iz Račka, to nisu bile fotografije iz Račka, nego iz Rogova. Iz Rogova. Henning Hesch je reagovao i njihovim medijima rekao, to nije tačno, ova fotografija je fejk. Ova fotografija sa tog i tog slučaja odatle, odatle. On je knjigu napisao posle o tom. Tako da smo tu malo imali i sreće, ali i iskustva. Iskustva. E sad, ti si svedočio pred delegacijom NATO pakta, Čović je ispričao kako je to bilo, išli ste u centralu NATO pakta u Brisel i održao si predavanje Račak. I to je ušlo u sve udžbenike za borbu protiv, za antiteroristička dejstva. Oni su mi tada rekli, tada je bio Nebojša Čović, bio je pokojni general Krstić, bio je američki ambasador tada Montgomery, pred 250, znači mi smo iz Brisela, gde nas je primio generalni sekretar NATO-a, avionom otišli u NATO bazu u Stuttgart. I tu je bilo, nismo znali šta nas tamo očekuje, bilo je 250 oficira NATO-a koji su slušali o tome. Oni sve akcije za koje procere da nisu urađene po procedurama, ali da su efikasno urađene, stavili u taj udžbenik. I zbog toga nisu mogli da mi poklone, taj general Fulford je rekao, mi ne možemo da vam poklonimo jer tu ima i drugih akcija, ali da znate da su akcija Račak i akcija Oraovica, evo, pokazao je, i ušle u taj udžbenik. Jer Zapad, Amerikanci, Nemci, NATO, oni imaju stroge procedure. I oni kad kažu treba da se osvoji, ne znam, ovo selo, ide se ovim putem. Ako neko skrene sa tog puta i nešto mu se desi, on nema privilegije posle u svojoj državi, ne znam, oko odlikovanja, novčane nadoknade. Kao da je prešao vam pešačku prevoz. Kao da je prešao, da, tako je. Nije poštovao sistem komando. Međutim, kod nas Srba je to drugačije. Ako mi vidimo da je taj put zaprečen, mi ćemo da odemo okolo. Ići ćemo težim putem da iznenadimo, jer cilj svake antiterorističke akcije je iznenađenje. Vi kada iznenadite neprijatelja, vi ste 80% posla završili. Tako je bilo i u Račku. Šta je zapravo Račak? Evo, sad ti si pričao toliko puta kako je došlo od te akcije. Ti nisi mogao da veruješ da će to biti iskorišćeno za početak NATO bombardovanja. Pa to je samo jedna... To je bila jedna od akcija koju ste vi vodili svaki dan. Jedna u nizu akcija. Mi smo 98. imali na desetine, da ne kažem na stotine. To su bila mitraljeska gnezda, rovovi, sve iskopane. Baze njihove. To je bilo na svakom koraku. I zahvaljujući tomu Uroševačkom OPG-u, toj grupi koja je poznavala dobro teren. Jer mi svaku akciju koju smo radili, radili smo da prvo taj OPG koji je sad tog terena bude vodič. Jer oni su poznavali i teren i radili su kao policajci na kraju krajeva u tom delu. Niko od nas nije u tom momentu mogao da zna, mislim, znali smo da je selo prazno jer smo ga osmatrali, da se akcija priprema. Ne krenemo mi sada i idemo grlom u jagode. Ta akcija je pripremena, pa smo prvi put odustali jer je bila provaljena akcija, jer to smo saznali. Zato smo to uradili u tajnosti i zato smo mi ušli da niko ne zna kada ćemo da uđemo. Oni su očekivali da ćemo mi doći, ali nisu znali kada. Jesu oni bili na spavanju kad ste vi ušli? Oni su bili na spavanju, naravno.
Koliko je bilo ovaj budni koji su bili na stražarštini? Pa bila su ta dva mitraljeza, su ta dva stražara samo koje smo mi zarobili. Međutim, taj jedan je pokušao da puca na nas koji je dolazio, on je likvidiran i tada je u stvari faktički krenula akcija. U tom metežu taj drugi koji je bio zarobljen, počeo je da beži i on, i onda je krenula razmena vatre sa jedne, sa druge strane i tako. Čekaj, oni su napucali na vas, a oni su bili u nekim rovovima, hodnicima, to je čitava baza bila. Ne, oni su bili u toj kući jednoj koja je bila, dole im je bio štab. Mi smo tu našli gomilu materijala, dva puna džaka i sveske sa zaduženjima brojeva oružja, ko je kada bio na straži, imena, sve je to predato državnoj bezbednosti u to vreme. Gde je i kako je završilo posle toga, ja ne znam. E, sad, Gorane, kakav je bio zadatak vas, istražni sudija? Ti si slične situacije imao kao istražni sudija. U ovom slučaju Račka bila je Danica Marinković. Ti si ovakve stvari istraživao u to vreme, oko peći i širom Kosovu. Bilo je više ljudi koji su radili, nije bila striktna podela u tom pravcu, jer događaji su maltene, pogotovo u 98. godine, onaj period od leta pa nadalje, jesen, ono kad se uvela verifikacijona misija i tako dalje, obaveza da i oni zajedno s nama idu na teren, onda su i oni koji su sudili, a ja sam prevashodno otišao dole da budem predsjednik veće koje je obavljalo suđenja, između ostalog sa još trojicom kolega odavde iz Beograda. Došli su neki tužioci, neki su otišli da Prizreni. Prizreni pet su bili locirani kao taj metohijski deo gde je najviše sukoba bilo, gde je najviše uvoza oružja, gde je najvećih problema bilo i tako dalje. I mnogo ljudi koji su bili već pohapšeni, kojima je trebalo suditi. Albanci su izlazili iz sudova. Moram priznati da jedan deo naših kadrova se nije baš najbolje držao dole. Jedan deo, ja naravno da jeste. Albanci učestvovali u suđenjima kao sudije? Ne, oni su izašli iz sudova neposredno pre toga po naredbama i to je bilo ono kao isterani su, ostali su bez posla i tako dalje. Ja sam lično pregovarao sa dvojicom kolega dole. Čak sam jednom bio nagovorio da se vrati, a onda je na kraju dobio poruku da ne sme da se vraća. Ubijali su i šumare i policajce i poštare, na tome i sudije, svako koje deo sistema. Hoću da vam kažem da je to svakodnevno bilo i da je mnogo takvih situacija bilo. I tačno se vidjelo negde od septembra nadalje da oni traže razlog. Znate ono kad dete sretne nasilnik na ulici pa udari mu čvrgu pa kaže što me biješ pa nemaš kapu. Oj, stavi kapu, on ponu čvrgu, što imaš, pa imam kapu. Stavio si kapu. Znači, jednostavno nisi mogao da se sačuvaš od toga. Koliko god, oni su čekali jednu neopreznost koja se, evo, nažalost dogodila tu u Račku, sa tom jednom situacijom nepravovremenog možda ovog uviđaja i povlačenja policije bez obezbeđenja, jer ne može uviđena ekipa da radi bez obezbeđenja. Naša uviđena ekipa, recimo, koja je na Radonjičkom jezeru tri puta je pokušavala da obavi uviđaj u različitim periodima, kad god dođu ovi zveknu dve, tri minobacačke granate oko, prekida se uviđaj, beži. I da se žala da Voker tri dana njoj nije dozvoli da priđe, da oni naprave potpuno novu situaciju. E sad kad smo kod Vokera, ima jedna stvar koju sam ovih dana govorio, pa vidim da mi malo zameraju, ja ću je ponovo ponoviti jer volim da mi zameraju malo više. Ja mislim da smo mi i sami krivi za ovo što nam se događa. Ne mislim na ove greške koje su se desile u samo toku same operacije ili uviđe. Nego, zašto naše tužilaštvo za ratne zločine nije procesuiralo Helenu Rantu i Vokera i još nekoliko ljudi koji su umešani u to? Znači, imali smo već 20 godina čisto priznanje Helene Rante. Ona je žena rekla, ja sam morala da slažem, ja sam morala da kažem da je to bio ratni zločin. Ja sam morala da kažem da je to masakr, iako to nije bilo. Dakle, ta Helena Ranta, ja se sećam, i tog trenutka, ja sam 17. došao na taj teren tamo, naravno, jer nismo imali nadležnost, nego čisto da vidimo šta se događa. I bio sam i u Prištini kad su rađene obdukcije, pokojni Slaviša Dobričanin je radio. Došli su ljudi iz Belorusije, došli su ovi iz Finske od Ozgoj. To je savršeno funkcionisalo. Nijednog trenutka tu nije imalo nikakve naznake da može doći do bilo kakve niti izdvajanja mišljenja između njih. Znate, ako su trojica obducenata sa tri različite strane, tu je profesor Dunjić bio i još mnogo, mnogo ljudi naših, sada, nažalost, svih pokojnih, koji su znaci tog posla bili. Niko nikada nije izdvojio i rekao, mislim da su kod jednog imali nekakav problem, da li je oko barutnih čestica, da li je upucan iz blizine ili ne.
kad se kaže iz blizine za vatreno oružje... Čekaj, za sve je utvrđeno da su s daljine pogođene i da su imali barutne česte na rukama da su pucali. Sem za jednog je bio neki problem, se pojavio, pa je kasnije se utvrdilo da ipak bila kontaminacija barutom u tom delu, a ne da je bilo bliže od 1,20 m do 1,5 m, koliko je za dugo oružje karakteristično da ostavlja tragove barutnih čestica. Za pištolj revolver to je do 80, a ovde je do 1,5 m. Dakle, za svih, eto koliko je bilo tamo konačno, ja sad ne mogu da se setim, manipuliše se sa tim brojevima. Videli ste u onom filmu kako lepo ona prevodilja manipuliše. Danica Marinković kaže 40 leševa, ona kaže 45 leševa. Nažalost, niko u tom trenutku ne prati prevod, jer napeta je situacija, mnogo je leševa okolo i tako dalje. Sada razmišlja o tome da li ona prevodi kako treba i tako dalje. Međutim, moralo je i to da se radi sa njima, jer su svuda podmetali. Voker je trebao i morao da bude procesuiran kao jedan od ljudi koji je izazvao velike probleme tadašnjoj Saveznoj Republici Jugoslaviji kroz bombardovanje koje je nastupilo nakon njegove montaže tog čitavog slučaja. A Helena Ranta je u tome njemu pomogla, naravno i priznala. Da li nju treba procesuirati ili staviti svedoka, to je drugo pitanje. Da. Ali Voker je dobio za zasluge za albanski narod da bude direktor Behtela, da pravi putev i na Kosovu i u Albaniji. To su milijarde projekti. I sad, evo, posle svega dolazi, postoje i počasni doktor univerziteta. Evo, sad mu daje 70.000 dolara Kurti da završi knjigu. I ta knjiga treba bude optužba protiv srpskog naroda. Da, ali setite se samo ovog tužioca, koji je bio tužilac u slučaju Miloševića, Jeffrey Nice, koji ih je tužio za nekih 700.000... Jer on je pisao biografije od dolara, 700.000 dolara nekakvog duga. E sad pazite, kad se postavilo pitanje kakav je to dug, od čega je taj dug, šta ste vi to radili i tako dalje, onda se ispostavilo... Da pisao biografije, on u stvari krio neke dokaze. Ne, on je prodavao dokaze do kojih je došao kao tužilac u Haškom tribunalu. Prodavao je kosovskim Albancima te dokaze, spremajući ih za ovo što se, evo, konačno i da kažem, dogodilo, jer su ih pohapsili Tačija i tako dalje i tako dalje. Prema tome... Nisu pohapsili za zločine nad Albancima. Naravno. Niko neće da odgovara za zločine nad Srbima. Ja to stalno podlačim, možda mi neko i zameri, ali za mene to nije nikakav ratni zločin, za mene je to obično kriminalno ubistvo, teško ubistvo, jer su se Albanci, dve njihove frakcije, FARC i OVK, njihove vojne formacije, tukli međusobno za političku prevlast. Mislim, general to dobro zna koliko takvih slučajeva je bilo pod metačina gde oni ubiju jedni druge i odmah prebacuju na sebe. Odmah pokazuju, a evo kaže srpska policija. A to je to koliko slučajeva je bilo. Gorane, na vas, a oni su se međusobno ubijali su sve službenike tadašnjih vlasti. Čak i Haradinaj kada je došao u Hag srpskim zatvorenicima, rekao, ubio sam više Albanaca od vas. Da. Oni čak se i šalio na taj. Da. Pa mislim, naravno, i tu je bio jedan problem što u tim delovima nije bilo Srba, nije bilo srpske policije i mi nismo mogli da zaštitimo ni te lojalne Albance kojih je bilo. Jedna ta porodica koja je bila... Oni su najteže prošli. Koji su najteže stradali. U Glarevu, koji su bili otac i tri sina. Oni su držali u kući sliku Slobodana Miloševića. Šumar ovaj bio. Šumar, tako je. Oni su se borili do zadnjeg momenta, uveče su došli i napali su im kuću, on je ostao bez oka i sin je jedan bio ranjen. Oni su posle, uspeli smo da ih izvučemo i tu njihovu kuću smo obezbeđivali neko vreme, ali nismo mogli jer ona je izolovana, nema nigde, nismo imali nikakvo uporište okolo. Tako da su oni najveći deo tih ljudi koji su možda bili, koji su bili za Srbiju u tom momentu likvidirali oni. Ramuš Haradinaj, izvinjavam se, evo, upravo to. Ramuš Haradinaj imao tu strategiju. On se i hvalio. Ja sam za mesec i po dana Metohiju doveo u red. Kako je doveo Metohiju u red? Ako bi se god pojavio bilo koji Albanac, koji čak ne mora da sarađuje sa organima, da smatra državu Srbiju svojom državom, da bude lojalan državi, ili je protiv rata. Da radi u nekom državnom organu ili bilo gde drugo i tako dalje. Nego samo da se druži ili kontaktira sa nekim Srbinom iz sela, komšim i ovo, on je već bio sumnjiv. Istog trenutka, u narednom periodu se pravi plan i u toku noći dolazi patrola, dolazi trojka, kupe nekoga iz njegove kuće, sina, brata, njega ili bilo koga, i Radio Albanija u vestima u 03:05 Albanija, znači iz Tirane, Radio Tirana, javlja da su srpske snage otele u tom i tom selu tog i tog Albanca.
odmah znajte, tražite ga sutra negde u okolnim jarugama, oni su ga izveli i streljali. I to je masovno su radili prebacujući. I mi smo upozoravali na to, govorili smo Ramuš Haradina je više pobio Albanaca. I sve dok to on sam nije priznao, svi su govorili, ajte šta, u čemu vi pričate, perete svoje i tako dalje, i tako dalje. Dakle, on je Metohiju doveo u red savršeno. Ovaj model koji je primjeren u Račku, to je njihov opšti model bio, narede da se pokupe pare u selu. Znači, to je jedna vrsta pljačke bila. Skupe po 15-20 hiljada maraka, jer ono što su im iz Albanije dovozili oružje nisu im oni poklanjali. Pa kao i ovome u Ukrajini. Svaki metak im naplate. Onda oni skupe novac, pa onda se odredi ko će da ide, pa traktori, kombi, ide se prema Smonici, Njivokazu, gore ovim selima na samoj granici gde su one mnoge akcije gore imali. To su etnička sela, potpuno albanska i tako dalje. Preuzima se to naoružanje, vraća se u selo, formira se kšili emergency ili krizni štab, kako oni zove. I to obično bude u džami ili onoj kući pored ili u školi. I podeli se oružje, evidentira se podela oružja i kopaju rovovi. I tog trenutka to selo postaje tvrđava. To je klasičan primjer. To nije samo Račak, to je stotine sela, stotine sela na Kosovu. I to je Ramuš Haradinaj. Glođane, čuvene, ono kako je bilo dole, one zemljice. Pa to je bilo strašno. A u martu, kad je prvi onaj slučaj bio, tad sam ja, po tome pamtim, sam tad prvi došao put u Peć, to je bilo Otović, ovaj policajac, kad je ubijen, bila zaseda. I kasnije sam sudio u jednom slučaju gde je jedan od tih zarobljen koji je... Ma da, mi smo tog dana ušli tamo, ušli smo skroz u Glođane, oni su bili u kućama. I onda je krenula vatra iz kuća i par naših momaka se jedva izvuklo. Dvojica njih su držali vatru čitavih nekoliko sati. Ali, Gorane, već u avgustu, septembru, OVK je bio poražen. I Ramuš Haradinaj je otvorno govorio da je mislio da je njihova borba propala, on je bio ranjen, članovi braća, njegova porodica, da je sve gotovo izgledalo. I tad se pojavlja posmatračka misija William Vogt. On pregrupiše OVK, on ih snabdeva oružjem, on menja situaciju potpuno. Oni su bili poraženi. Evo, vi ste ih likvidirali u toku nekoliko meseci kao terorističku organizaciju. Ma da, oni su bili, onda smo preuzeli i sve komunikacije, smo držali glavne komunikacije, naravno ne one po selima i tako dalje, ali nije, znači, kretali smo se, bilo je slobodno kretanje, kretala se vojska, policija, nije bilo nekih napada. Međutim, to je ona priča koju Amerikanci i dan danas rade kao što su uvek radili. Oni će da se bore do poslednjeg Albanca, neće da dovedu svoje snage. Oni su im gurali pare, gurali su im oružje, pa jesu li sadašnji ambasador Hill i Holbrook preko noći od terorističke organizacije u Uniku napravili oslobodilačku vojsku. Kad se slikali s onim Albanca? Tako je. Preko noći njihov. Preko noći. Jer shvatili su da oni više ne mogu da se bore sa nama i da smo mi njih uništili faktički u tom momentu i onda su naravno krenuli sa pretnjama, sa svim ostalim pripremama i naravno bombardovanje je posle toga usledilo. Da nije bilo Račka, bila bi bilo... Našli bi nešto. Neki drugi slučaj bi. A bio kakav slučaj drugi bi iskoristili kao povod za bombu. Oni su 6 meseci pre toga kontinuirano radili na tome da isfabrikuju neki slučaj. To se moglo videti. Sad kad bi se analizirali svi ti slučajevi, u svakom od njih ćete naći taj element. Ali ovo što general kaže da su bili poraženi, nije to da su ih oni uništili brojčano, da je pobijeno toliko stradalo ovih terorista iz OVK i tako dalje. Oni su uništili njihov način borbe. Znači, prozreli su kako rade, proučili ih i iskidali njihove veze. Dakle, ta njihova strategija, u toku dana sam u porodici na njivi, u toku noći izvojem oružje i pucam. Ujutru bacam oružje, sklanjam, skinam uniforme i u trenerkama, ko fudbalski klubovi, ponovo svi po selima. Dakle, oni su im iskidali taj način, onemogućili im način komunikacije, prebacivanja sa jednog sela na drugo selo, dolazak do oružja i tako dalje, i tako dalje. I to je ono gde su Amerikanci. I Albanci se gotovo pomirili sa tim da je to više nemoguće, da ne mogu da rade. Na neki način su se smirili, pacifikovali. Evo, gradovi su bili mirni jedno vreme. Ponovo digli. Izlazili su ljudi u kafiće, u restorane. Čak i ovi teroristi ove kasu silazili iz šume i sedeli u gradu. Pa ima nekih legendi, recimo da je Ramuš Haradinaj, to možete vi da ga pitate, pošto je sa njim bliski, bio u Peći 2 noći u oči onog čuvenog događaja u Pandi. Takva je priča bila da su čak neki naši iz policije znali da je on tu i tako dalje. Kako je došla sumnja da su, eto, kao srpske bezbedonosne snage ubile srpske mladiće u kafiću Panda
Otkud ta priča? Postoji ta sumnja? Ne znam, to mora da objasne oni koji su tu priču plasirali. Ali podmeću svakoj vlasti koja dođe. Ono što smo mi tada znali dole, to Maksimir rukovodio Daut Haradina i brat Ramuša Haradina, inače komandant policije, vojne policije tamo na tom prostoru Dukađinije. To je njihova operativna grupa bila, operativna zona Dukađinije ili Metohija. I da je to isplanirano. Bilo u prvoj fazi isplanirano da se napadnu tri kafića. Kafe Slavica preko puta kasarne, gde su isključio oficiri za skuplje ovo. Zatim restoran u hotelu Metohija, gde smo između ostalog i mi bili smešteni. I bilo je tu i ovaj verifikatora. I kafe Malo Korzo, koje se nalazilo malo uz kapišnicu, odnosno prema kapišnici uz reku. Sva tri su bila uz reku i sva tri kafića, odnosno sa tri pozicije, moglo brzo da se pređe u kapišnicu, a to je naselje koje je imalo 15.000 etničkih Albanaca, gde nijedna srpska nije kuća bila i, moram reći, policija je retko zalazila tamo. Da se ne bi kao nekakve provokacije pravila. Prema tome oni su isplanirali da napadnu tri objekta, bacanjem bombi, pucanjem kroz staklo, prelaskom preko reke, gubi im se trag i gotovo. Kada je jedan od njih u prilasku peći uhapšen, koji je bio kao izvidnica, oni su se očigledno uplašili da će doći do otvaranja te priče. Pričutali su se jedan dan i u tom drugom danu, znači dan nakon planiranog dana kada je trebala sprovede akcija, se dogodilo ovo u Pandi. Teško mogu da verujem da je to uradio bilo ko drugi sem njih. Jer oni su već bili peći. Srbi sami pucali na srpske mladiće. Tako da kakvi, tu nema... To su podmetanje da bi se, znate... False flag, ta lažna zastava. Da budu Srbi odgovor. Mi se nikada time nismo bavili. Mi nismo znali tada šta. Nama je ta lažna zastava podmetana od Sarajeva pa preko Kosova, pa evo, proširila se i sad u svim tim svetskim sukobima. Mi to tada nismo znali. Mi nismo znali da je moguće da neko ubije svoga i da kaže, evo, ubili su ga. Kao što su tu radili Vase Miskina, Markale, Račak i tako dalje i tako dalje. E, Gorane, kada Albanci se ponovo dižu? Oni prekidaju vama put Peć, Priština. To je bila velika borba i ti si bio blokiran da te Legija nije oslobodio, da nije krenuo. Oni bi tebe uhvatili tamo. Pa, taj put je deblokiran najmanje tri puta. Čekaj, često je bio blokiran. Pa jeste, jer taj deo, ovo što kažemo, nije bilo Srba, nije bilo srpskih kuća, nije policija mogla da ostane. I bili su naši tamo posle ovog sela Iglarevo, gde je bila... U avgustu. Da, to je bila jedna velika akcija. Mi smo krenuli, ja sam krenuo sa ekipama iz pravca Peći, a iz pravca... Prištini je krenuo tada Saj i, ne znam, ja mislim, Kragujevački odred posebnih jedinica policije i tako dalje. I mi smo naišli na strašne barikade i na strašnu borbu smo došli baš u tom selu Iglarevo, Stepenice i tako dalje, dok nismo uspjeli da priđemo tom srpskom jednom delu koji je samo bio faktički jedna enklava u tome. To je bila neka trudnica koju smo morali da izvučemo. Taj put je bilo vrlo teško držati. Ako mi pošaljemo samo patrolu, oni će da tu patrolu naprave zasadu. Čekaj, oni su silazili iz tih svojih zemunica, iz tih svojih rovova. Oni su tu za 10 minuta. Gospodine Mariću, to su sela koje obuhvataju put, prolazi najčešće kroz sama ta sela. Sama sela. Iako je to magistralni put, Peć, Priština. Onda imate kuće s leve, iz desne, Glarevo je uglavnom sa desne strane, a bilo je kuće i sa leve. Čekaj, oni samo izađu i prepreče vam put. Ma, pucaju. Pucaju odmah ili postave, recimo, kamion, izruče kamion koji je bio natovaren baš kad smo to deblokirali kamenom. Znači, to je bila barikada koju su tenkovi morali da sklanjaju. Znači, oni gurači morali su to da rašiste. Nije moglo se prođi. Kamion, šleper koji je potpuno bio... A jeste vi bili blokirani u tom času? Mi smo taj put... Jeste se bojali da će oni da pucaju na vas? Mi smo taj put deblokirali. I onda je jedinica specijalne operacije krenula nazad prema Peći, mi smo krenuli prema Prištini. Međutim, oni su nam i tu napravili zasedu i faktički nas u jednom klancu blokirali. I ja sam tada zvao Legiju Motorolom da se vrati i da nam pomogne. I da on nije došao da nam pomogne, jer mi smo faktički već... Čekaj, vi ste blokirani sa obe strane. Odsečeni potpuno. Da, odsečeni, to je kao klanac. Nismo mogli ni napred ni nazad. Znači, u tom klancu smo bili. Ostajali smo i bez oružja, bez municije.
Tako da je tada jedinica specijalne operacije se vratila, pomogla nam da se deblokiramo i produžili. I opet smo otišli svako na svoju stranu. I posle 5 dana je taj put ponovo bio blokiran. Tako, jer ga je bilo nemoguće u tim okolnostima držati dok su... Čekaj, oni su praktično prisilili Albance da se dignu na ustanak. U prvom času Albanci su izbjegavali rat. Njima to nije odgovaralo. A nikome nije odgovaralo, naravno. Ali su ih prisilili, ovo to oni, kaže Goran. Oni u jednom času dižu opšte narodne ustanak i uzimaju 70% teritorije Kosova. Su oni kontrolisali neka toliko? Da li su kontrolisali šta? 70%. Ma kakvi kontrolisali 70%? Te, to oni pišu. To oni pišu, naravno, ali nisu kontrolisali. Oni su kontrolisali samo ta mesta gde su oni bili čisto etnički čisti. Inače, ovamo gde je bilo mešovito, ne imalo šanse. Kako se žive u Peći, u Prištini, u Prizrenu, dok traju te operacije? Govorim o proleću, letu 98. godine, jeseni. Na izgled, to je bio normalan život. Pa nije. Samo na izgled. Nije. Samo na izgled. Svi, izvinjam se, Gerele. Ja sam bio u gradu, Gerele se jurio sa njima okolo. Hoću da kažem sljedeće, to je samo na izgled izgledalo da funkcioniše sve i tako dalje. I sudovi su radili, i državne institucije su radile i tako dalje. I ovdje se u Beogradu pričalo o tome kako eto sve funkcioniše dole. Da će neki sporazum da se potpiše. Nažalost, nije bilo tako. Čitava 98. godina je dole bio rat. I zato... svi mi koji smo dole bili ili u tom periodu imali posao, da ne kažem, zanimanje na tom delu, kad se kaže rat, ja nikako ne mogu da odvojim 99. Sa mene je cela 98. zajedno sa kontinuitetom bio rat. Jer to je bio rat dole. To se osjećao. I to ozbiljno su, dovozili su zarobljene, dovozili su ranjene, poginule, neprekidno je to bilo. Znači, atmosfera rata u svakom deliću ljudskog bića. Sve što se radilo, bilo je obeleženo time. Ali, kraj. Kraj. Ona švira kraj. Hvala vam što ste bili gosti našeg jutarnjeg programa i što ste svoje verzije dobro podijelili sa nama i našim gledalcima. Evo, videli smo o čemu se radi, zapravo, a Kurti...